Miki, sad ovu debelu uzmi, sad ovu debelu uzmi dok se ona ne vrati. Čekaj, polako, pazi da ne upadneš. Niste i piće za sinom unutra. Je, je. Evo je odra, opa! Kako da dalje od dna nećete obojci. Da, da. Vidi koja je uživanca. Koja je uživancija za našu tericu. Ili me još grančica, šta bi? A ima ovaj... Nemoj me kao! Sada ću se istresi. A ne pođa po glavu, ne? Pa ne, pa ja sam teo da je bacio. Zato je on bacio. Ujena izbija. Njena radna temperatura je 39,5. 38,5, 39. Beži, beži, beži. Help. A, pa mnogo si daleko baci. Nije, sad će ona dođeti. Znači, još uvijek nije samo pregrmela skakanje na glavu. Da, da, da. A i jedna će oći. Da, skakanje na glavu je već malo ljudska stvar. Nego vidiš što je ona donese ovako tamo na pola metra, onako će se dopati. Da, da, da. Evo ga, opa! Ide, ide, boli da se... Ne možeš, Nina, Nina! Nekaj, samo kad je prevrne ranac. Beži sad. E, a pazi, to je onda mizala. Beži, ide krokodil. Kad te prevrne ranac, onda će Tara morati da te vadi. Iđi samo,